Svaka nova ideja je korak bliže rešenju izazova koji se stavlja pred naše takmičare. Svako novo rešenje je korak bliže novim poenima na tabeli. Svaki novi poen na tabeli je korak bliže pobedi. Budite sa nama i saznajte koliko poena donosi sendvič od čunjeva. O zadacima, poenima, takmičarima i sendvičima od čunjeva brine naš Aca Radojčić. Dobar dan, dobar dan, dobar vam dan. Dobar dan svim takmičarima, navijačima, gledaocima, strinama, ujacima, bakama, dekama, roditeljima, drugarima, komšijama i nervoznim pekinezerima koji nas možda gledaju sada kod kuće. Što me gledate vi kao nervozni pekinezer? Što je smešno? Pa ne, svaki pekinezer koga sam sreo u životu bio je i ljut, a i nervozan. A neki nas sigurno sada gleda, bolje da ga pozdravimo odmah da ne bi bio ljut do kraja takmičenja, jel tako? Da. Tako je. A ko se danas takmiči? Takmiče se učenici osnovne škole 23. oktobar iz Sremskih Karlovaca. I učenici osnovne škole Moma Stanojlović iz Kragujevca. Dobrodošli. To su moji današnji timovi, a njih čine, da čujemo imena. Stefan. Vuk. Lazar. Helena. Drago mi je. Gruja. Lazar. Anđela. Sofija. Eto, čuli ste imena. Oh, Karlovci, mesto moje drago. Znamo da su to stihovi pesnika Branka Radičevića, koji je jako vezan za vaš grad, često je pisao o slobodi, a ime vaše škole je datum kada je vaš grad oslobođen u toku Drugog svetskog rata i nema drugi. Vaše ime će biti oslobodioci. Jel može? Može. Može. Učesnici iz Kragujevca, čije ime nosi vaša škola? Po Momi Stanojloviću. A šta je on bio? Pilot. Dobro, i kako ćete se vi zvati? Piloti. Piloti. Pa nećete, nećete. Zvaćete se Kraguj. A znate zašto? Zato što je Kragujevac dobio ime po ptici Kraguj. Koja je bila nastanjena... U Kragujevcu. U tom delu sveta gde se nalazi vaš lepi grad, jel tako? Da. Tako je. I dugo je bila simbol slobode i hrabrosti, tako da oba tima u svojim imenima imaju slobodu. A kada je neko slobodan, on može da radi šta želi. A mi želimo šta? Da se igramo, onda nemamo šta da čekamo. Samo da vas podsjetim da svaki tim ima po jednog džokera. Tim ulaže džokera pre početka neke igre i džoker duplira poene tog tima u toj igri. Oslobodimo um. Pustimo ideje da slobodno lete, idemo pravac na igranjac. Eto, to se i rimuje. Znate da rode prave velika gnezda, nekada na banderama, nekada na velikim stenama, stablima i često na odžacima. Ja često imam gnezdu u kosi, ali to je zato što nemirno spavam, ako nekoga zanima. Vaša gnezda nisu tako velika, ali će vam doneti poene. Svako novo gnezdo donosi po jedan poen za vaš tim. A kako uskačemo gnezdo? Pa razume se, kao roda, na jednoj nozi. Kad kažemo tačan odgovor na zadatak koji ću vam dati, igru prekidamo ako neko spusti nogu, pogreši ili ponovi odgovor. Ako neko ne zna, kaže jednostavno dalje i ne troše vreme svom timu. Imate ukupno 30 sekundi. Da li neko ulaže džokera? To jest, da li vi ulažete džokera? Ne. Ne? Ne. Kraguj isto ne, dobro. Oslobodioci iz Sremskih Karlovaca, slušajte zadatak. Nabrojite šta sve ima valjkasti oblik. Ajmo na jednu nogu. Svi na jednu nogu. Vreme kreće sad. Točak. Valjak. Oklagija. Dalje. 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 Šipka. Dalje. Štap. 5 sekundi. Dalje. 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 I vreme je isteklo. Ostanite na svojim mestima. Znači, imamo 5 tačnih odgovora. Oslobodioci, oslobodite ovo mesto. Vratite se na svoju poziciju. Kraguj, izvolite. Dobro, dobro, dobro. Nije bilo lako pitanje, moram da kažem. Jeste li vi spremni? Da. Da. Čitam zadatak. Čega na ljudskom telu ima 2 ili više? Podignite nogu, podignite nogu. Vreme kreće sad. Bubreg. Prsti. Oko. Ne.
Dalje. Pluća. Uši. A, neko je spustio nogu, morate, vrati se ti za jedan samo, molim te. Možete da spustite noge. Tri tačna odgovora. Kraguji, možete da odlepršate na svoje mesto. A mi idemo da vidimo kako su se poeni ugnezdili u tabelu. Tabela kaže sledeće. Posle prve igre, pričljive rode, oslobodioci Sremski Karlovac sa 5 poena, Kraguji iz Kragujevca 3 poena. To je, naravno, za sada i ukupan rezultat. Dobro je krenulo, uzbudljivo je. Ja lično navijam da tako i ostane. A mi bismo mogli da zajedno odletimo do sledeće igre. Tamo ćemo šifrovati, naravno dešifrovati i idemo. Dakle, pravila znamo. Ja čitam tri reči i tri broja. Povezujete reči i broj i pronalazite slovo. I tako tri puta. Na kraju sva pronađena slova povezujete u reč. Ako to uspete za 10 sekundi, javite se i ako je šifra tačna, dobijete 3 poena. Ukoliko ne uspete, sačekate da ponovo pročitam, dobijate novih 10 sekundi i mogućnost da osvojite 2 poena. Ukoliko pogrešite, oduzimamo vam poen. A ukoliko tim ne uspe, mogućnost dobija drugi tim i osvaja jedan poen za tačan odgovor, naravno. Prve dve šifre rešavamo timski, poslednje šifre rešavaju kapiteni. Naravno, osim ako ne uložite džokera, pa duplirate poene. Da li neko ulože džokera? Mi. Kraguji uložu džokera, slobodioci ne još, mudro čekaju. Dobro, hoćemo da počnemo? Da. Može. Prva entica je šifra za oslobodioce. Slušajte pažljivo. Talas, prava, znak. Brojevi su 3, 3, 2. Vreme sad. Lan. Lan je tačan odgovor. Lan je tačan odgovor. Koristili smo i reč znak da bismo rešili ovu šifru. Imamo saobraćeni znak, imamo interpunkcijski znak, znak jednakosti, ali u životu nekad možemo da prepoznamo i znake ljubavi. Idemo na prvu NTC šifru za Kraguje. Jeste li spremni? Da. Vaše reči su valcer, kukuruz, maketa, a brojevi 1, 4, 3. Vreme sad. Kako je to? Šta to je? Prva je. Vlak. Šta je tvoje? Brzo, 3. Vreme je isteklo. Pročitaću još jednom i imate još 10 sekundi. Reči su valcer, kukuruz, maketa. 1, 4, 3. Vreme sad. Vuk. Vuk je tačan odgovor. Bili ste blizu i u prvih 10 sekundi, znam. Valcer je čuveni ples. Imamo bečki i engleski valcer koji se veoma razlikuju među sobom, a razlikuju se i od bečke šnicle, ali eto, ta informacija nikome nije korisna, naravno. Idemo dalje. Da li ste spremni za drugu NTC šifru? Da. Jeste. Slušajte pažljivo reči. Oblik, vladar, mrak. Brojevi su 3, 3, 4. Vreme sad. Lak. Kako? Lak. Malo ste požurili. Ali to je zato što ste znali tačan odgovor, je li tako? Da. To je tačan odgovor, a lakoća je sakriti reč lak u reči galaksija, oblak ili mlak. Kraguji, druga šifra za vas. Poster, drvoseča, reka. Brojevi su 3, 4, 3. Vreme je sad. Sok. Sok je tačan odgovor. Bravo za Kraguja. Ako reč sok pročitam od pozadi, dobit ćemo ime jedne ptice koje... Kos. Tako je. Mužeci su posebni po svojoj predivnoj pesmi dok se udvaraju ženkama. A sada, kapiten. Stefane, da li si spreman? Da. Nema šaputanja, to znate. I ukoliko on slučajno ne bude znao odgovor, kapiten Gruja će imati prilike da, tako da ni vi ne smete da se dogovarate. U redu? Stefane, slušaj pažljivo. Reči su alarm, proja, mesec. Brojevi 2, 3, 1. Vreme sad. Vreme je isteklo, pročitaću još jednom. Dakle, reči su alarm,
Proja, mesec. Dva, tri, jedan. Vreme sad. Lom. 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 Pa zašto tako tiho kad si pogodio? Lom je tačan odgovor, bravo, lom je rešenje. Tako kratka reč za nekad zaista velike događaje koje nisu baš preterano prijatni. Lom kostiju, kažemo kada neko pravi lom, kad pravi nered. I najzad, posljednja NTC šifra za Kraguje, to jest za kapitena Gruju Grujovića. Da li si spreman, Grujo? Da. Slušaj pažljivo, reči su magarac, žaba, jaje. Brojevi su 1, 2, 3. Vreme sad. Maj. Maj. Bravo, kapiteni, bravo, kapiteni. Maj je tačan odgovor. Maj, prolećni mesec, peti po redu u godini. Bravo. Moj omiljeni inače. I Maj nas je upravo doveo do kraja druge igre, a to znači da je vreme da vidimo stanje na tabeli. U ovoj igri oslobodio Ci iz Sremskih Karlovaca 8 poena, Kraguje iz Kragujevca 16 poena. Ukupan rezultat 13 poena za ekipu iz Sremskih Karlovaca, za ekipu iz Kragujevca 19 poena. Završili smo tek drugu igru. Mnogo je poena i preokreta pred nama. Vi se ne opuštajte i ne popuštajte. Nikada se ne zna šta će biti do kraja. Idemo dalje. I stanje na tabeli je takvo kakvo jeste i sledeća igra može da donese ogroman preokret. Posebno ako neko u nju uloži džokera. Oslobodioci? Ulažemo džokera. Vama je jedino i preostao džoker i ulažete džokera. Pripazite se, Kraguji. A da bi se igra regularno odvijala, moramo da pozovemo našeg supervizora i autora mnogih igara, Vuka Rajovića. Hoćemo zajedno? Da. Ajmo. Vuče! Dobar dan. Zdravo, Kraguji. Zdravo, oslobodioci. Zdravo, Vuče. Zdravo, Vuče. Da li si spremio asocijacije? Jesam, ali nemoj da viriš. Neću. Da se tek rešava. Slažem se. Znači, spremne su asocijacije. Spremne su asocijacije i jedno pitanje za tebe, ako se slažeš. Slažem se, naravno. Vidi, samo da mi odgovoriš brzo i garantujem da ćeš da pogrešiš. Si spreman? Usviđam se. Ali ovako je pitanje. Ajde. Vidi ovako. Na zeleno staješ, na crveno nastavljaš. Semafor. Dobro, nije. Dobro, rekao si brzo da odgovorim i da ću sigurno da pogrešim. Ja sam to malo sam te prešao. Jeste. Ali ajde sad da ga stvarno odgovorimo. Da mu pomognemo malo. Zeleno staješ? Ne. Da mu ne pomognemo? Ne. Malo da mu pomognemo? Ne. Ne. Ne, hvala. Dobro, dobro, setit ću se toga. Radi se o, na primer, letu. Neka hrana, osveženje. Voće? Da nije voće u pitanju. Lubenica? Moj omiljen voć. O, lubenica. Dok je crveno, nastavljaš kad dođeš do zelenog. Stop. Mi bar... Desi mi se nekad da zagrizem, jeste, čisto da se podsjetim koliko je kisalo. Vuče, ja ću da rešavam zajedno sa našim takmičarima tamo u ćošku, a neću da vam smetam. Izvolite. Hvala, Aco. Zdravo, Kraguju, zdravo, oslobodioci. Zdravo. Počet ćemo od ekipe oslobodioca. Dakle, birate polje koje prvo otvaramo i nabirate što više asocijacija. Nadamo se da pogodite onu koju smo tražili. Dakle, A1, B1, V1 ili G1. I vi birate... A1. Biramo polje A1 i ono nam otkriva sveću. Izvolite. Vosak. Vosak. Vatra. Vatra. Upalja. Upaljač. Fitilj. Fitilj. Slava. Slava, bravo. Konopac. Svetac. Konopac, svetac. Crkva. Plamen. Crkva, plamen. Šibice. Bravo. Još malo pa isteklo vreme. Pogodili ste prvu asocijaciju. Biramo sledeće polje. B1. B1 nam otkriva grupu. Izvolite. Tim. Tim. Sport. Sport. Rad. Sportska grupa. Rad. Razred. Razred. Škola. Ljudi. Škola, odeljenje, ljudi. Odlično. Slobodno, nema... Nema zaustavljanja dok vi nabrajate. Slobodno, još malo vremena. Isteklo je vreme, radi se o muzici. Jeste čuli za muzičku grupu? Da. Volite da slušate neke muzičke grupe? Da. Lepo. V1, G1 je preostalo. Otvoramo sledeće. V1 nam otkriva saobraćaj. Vozila. Vozila, semafor. Znak. Semafor je asocijacija koju smo tražili. Bravo. Još jedan poen i G1 vam je preostao. Sada ćemo ga otvoriti i otkriti znak.
Saobraćaj. Semafor. Semafor. Vozilo. Vozilo. Auto. Auto. Motor. Kamion, motor. Stop. Stop. Stop i asocijacija. Nemojte stajati. Odlično ste ovo rešili. Napravili ste dva pitanja. Prvo pitanje za dva poena glasi šta povezuje šibice i muziku. Imate vremena da se dogovorite i da date jedan predlog. Nema negativnih poena, slobodno probajte. 5 sekundi. Probajte. Zabranjeno pušenje. Pa to je više reči, uvek je jedna reč rešenje. Da vidimo šta smo ovde zamislili. Naravno, radi se o kutiji. Šibice se čuvaju u kutijama, kutija za šibice i muzička kutija koju nekad možemo lepo dokrećemo i da uživamo u muzici. Drugo pitanje za vas glasi šta povezuje semafor i stop? Crveno. Crveno? Da. To je vaš konačan odgovor? Da. Ste se nešto dogovorili, to je tačan odgovor. Naravno, dva poena. Crveno svetlo na semaforu i na crveno stajemo. Konačno pitanje za vas, koje može doneti tri poena, glasi šta povezuje kutiju i nešto crveno. Vi možete preuzeti ako oni ne znaju. Imate vremena, dogovorite se. Malo vremena, pokušajte. Poklon. Divan predlog, naravno, poklon najčešće dolazi u kutiji, ali asocijacija na poklon baš i ne bi bila crveno. Da li vi imate predlog? Mašna. Mašna se obično veže oko kutije, ali mašna može biti bilo koje druge boje. Tačan odgovor je karton. Najčešće su nam kartonske kutije i čuli smo za crveni karton. Da. Nećemo sada nikom dati crveni karton, ostajete tu gde ste, hvala vam. Idemo do naših krguja i paralelne asocijacije za vas su spremne. Birate prvo polje. A1. Biramo polje A1. Da vidimo šta nam krije polje A1. Zvezda. Nebo. Mesec. Sjajno. Žuto. Sunce, žuto. Noć. Slobodno. Kraci, bravo. Svemir. Pet. Vreme je isteklo, bili ste jako blizu. Radi se o galaksiji. Dakle, zvezde nam žive u galaksijama. Nema veze, idemo dalje. Sad ste se zagrejali. Novo polje koje otvarate? B1. Idemo redom i otvaramo zemlju. Da čujemo asocijacije na zemlju. Planeta. Planeta iz prve. Evo, pogodili ste. Prvi poen za vas u ovoj igri. Čestitam. Imamo još dva polja koje ćete otvoriti. V1 krije jedno sedište. Autobus. Bioskop. Bioskop. Auto. Pozorište. Karta. Avion. Bravo. To je asocijacija koju smo tražili. Novi poen. I poslednje polje koje je ostalo je polje G1 i ono krije nameštaj. Sto. Stolica. Sobni. Sedište. Garnitura. Dnevni. Krevet. Fotelja. Soba. Slobodno. Odlične su asocijacije. Ističe nam vreme. Kupovina. I kupovina. Nije asocijacija koju smo tražili. Tražili smo drvo. Najčešće nameštaj od drveta. Ste čuli za drveni nameštaj? I većina tog nameštaja je od drveta koje ste rekli. Sad imamo dva pitanja. Prvo pitanje za vas glasi. Šta povezuje galaksiju i planetu? Jedna reč je rešenje i ona povezuje i galaksiju i planetu. Dogovorite se pa da čujemo. Nema negativnih, slobodno probajte. Svemir. Svemir krije mir, vi ste tako mirno ovo odgovorili i tačno, dva poena za vas, odlično. Drugo pitanje, šta povezuje avion i drvo? Dogovorite se i da čujemo jedan predlog. Papir. Papir? Da. Avion od papira, a papir se pravi od drveta. Bravo, evo ga, dva poena za vas. Dolazimo do konačnog pitanja. Vi pripazite, možete preuzeti pitanje. A pitanje za vas glasi šta povezuje svemir i papir. Svemir.
probajte, dajte neke asocijacije jedni drugima. Šta je to što poveže svemir i papir? Ističe vreme. Nemamo predlog. Maketa. Slobodioci kažu maketa. Pa maketa može da se pravi od papira, ali asocijacija na maketu baš ne bi bila svemir. Tačan odgovor je brod. Ste čuli za svemirski brod? Ja! A brod može da se napravi i od papira. Ništa, pošto je brod, ja ću sada otplovim. Nemoj ti da otploviš. Čekaj. Pa ja volim da slušam i da učestvujem, to jest da i ja pogađam. Čuo sam zaista dosta sjajnih asocijacija. Zaista, da. Znam da nisu povezane, to uvek o tome pričamo, ali mene zanima šta povezuje brod i karton. Brod i karton? Asocijacija. Pa, kako bi ga povezali? Ajde, Vuče, imaš... Možda... Možeš da pogađaš dalje. Brod možemo spakujemo u neki veliki karton, na primjer. Dobro. Šta bi ti rekao? Šta ti bi rekao pakovanje? Možda pakovanje kao... A dobro, blizu si. Moram da kažem da si blizu, zaista. Selotip. Selo? Zašto sad celotip? Pa, selotip moraš da koristiš da bi zalepio karton kada nešto pakuješ ili šta god, neku kutiju, a... Čekaj, kakve veze ima s brodom? Pa dobro, i brod možeš da zakrpiš selotip, neće dugo trajati, ali može, jel' tako? Može, zavisi. Drži vodu dok majstori odu. Ako ne ide u vodu brod, nego onako stoji, onda je to super. Privremeno rešenje. Super, hvala ti. Hvala ti mnogo. Divno su ti ideje. Hvala ti mnogo, čekamo te u sledećoj epizodi. Hvala, drugari, vidimo se. Srećno. Pozdravo. Ali očekujemo i promenu na tabeli. Idemo do tabele da vidimo kako je stanje. U igri paralelne asocijacije oslobodioci 10 poena, Kraguji 6 poena. Ukupan rezultat 23 poena za oslobodioci, 25 poena za Kraguje. A sada idemo na kule. Oslobodioci iz Sremskih Karlovaca i Kraguji iz Kragujevca. Imate važan zadatak ako želite da osvojite 5 poena u ovoj igri. Slušajte pažljivo rečenicu koju ću pročitati. Svaki pojam ima svoju boju. Pamtite boje i ređajte redosledom kako sam ih pročitao, ali tako da prvi pojam bude na dnu kule koju zidate. Kada krene vreme od 20 sekundi, vi krenite da ređate. Imate dovoljno vremena, koncentrišite se. Ko prvi tačno reši zadatak, dobit će 5 poena, osim ako neko ne uloži džokera ili džokera nema, tako da mogu da počnem sa čitanjem rečenice. Jeste li spremni? Da. Rečenica glasi. Pčela i kornjača su pili mleko dok su gledale sunce iznad mora. Vreme sad. Žuto-plavo. Dobro. Kraguji su bili prvi, pa ćemo da proverimo njihovo rešenje. Ovako. Evo, žuta, zelena, bela, žuta, plava. Svaka čast. Bravo. I vi ste imali tačno rešenje, ali nažalost za sekund kasnije. Idemo da vidimo šta je ova kula od poena napravila na tabeli. U ovoj igri, kao što smo malo pre videli, Kraguji su osvojili 5 poena. Ukupan rezultat 30 poena za Kraguje i 23 poena za oslobodioce. A mi smo prešli polovinu takmičenja. Imamo... još dve igre i mogućnost za preokret na tabeli. Još uvek je jako neizvesno ko će odneti pobedu i plasirati se u četvrt finale. Iščekivanje lepše ide uz igru, naravno. Pa mi idemo na sledeću. I sledeća igra NTC Rebusi. Pravila svi znaju, za razliku od običnih dosadnjikavih rebusa u kojima povezujemo sliku sa slovima, u NTC rebusima povezujemo asocijaciju na sliku sa slovima. Svaki tim dobija 30 sekundi i mogućnost da osvoji 3 poena. Što više pokušaja, veća je šansa da se dođe do poena. Ukoliko se ipak ne uspe, šansu dobija drugi tim da osvoji 1 poen. Poslednja dva rebusa, naglašavam, rešavamo oduzimanjem slova iz asocijacije. Oslobodioci. Oslobodite maštu, Kraguji, raširite krila idejama i neka ulete u svim pravcima. Jel može? Može. Da. Može? Da. Idemo na prvi NTC rebus za oslobodioce. Da ga vidimo. Rukavice plus iz. Vreme sad.
Slobodno možete da govorite naglas, možda vam to i pomogne. Zima iz... Šta je asocijacija na rukavice? Prst iz... Pogledajte malo bolje sliku, možda vam pomogne. Neki pokušaj nešto. Paris. Ne. Paris. Ne. Paris. Da čujemo? Paris. A da. Isteklo vam je vreme. Bolje da ste ćutali. Kraguj, jedan poen za vas. I idemo. Idemo odmah na prvi NTC rebus namenjen vama. Da vidimo sliku. Ug plus zamrzivač. Vreme sad. Ugled, bravo, bravo. Ugled je tačan odgovor. Bravo, u zamrzevaču je led. Jasno je da kad se doda ug, dobijemo ugled. Ljudi vole da imaju društveni ugled, a to znači da su poštovani u društvu. Više koncentracije ovoga puta. Idemo na sledeći NTC rebus za oslobodioce. Pop plus vulkan. Vreme sad. Poplava. Bravo! Bravo! Bravo, prvo što si rekao i odmah tačan odgovor. Svaka čast, jasno je, lava izlazi iz vulkana, tako reći pravi jednu užarenu poplavu. A da li ste znali da u državi Ekvador postoji jedan deo koji se naziva Avenija vulkana? Mogu da zamislim koliko tamo vulkana ima. Idemo na sledeći NTC rebus. Op plus makaze. Vreme sad. Opkosa. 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 Zanimljivo. Opapir. Šta? Opapirne. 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 Oprak. Tako i ja kažem, ali kažu ljudi da to ne postoji ta reč. Rak. Oprak, ne. Oprana. Šta može da bude? Šta može da... Op. Ne. Op, cup, poskočiću. I vreme je... Isteklo. Vreme je isteklo. Kraguji, niste pogodili. Oslobodioci, da li znate? Ne. Ne. Ne znate? Ne znamo. Znaš što vas asociraju makaze? Seča. Seča, ali šta naprave? Neki drez, jel' tako? Dobro? Oprez. Oprez. Ali sad je kasno. Oprez je tačan odgovor, ali sada vi budite oprezni, jer sada idu minus NTC rebusi. To znate šta znači. Jel' tako? Jel znate svi? Da, da. Samo gruje. Dobro, ali... Jel sviraš samo? Polako. Kako? Sviraš samo. Ne, ne, prvo ide za oslobodioce. Vi možete koliko oni ne daju tačan odgovor. Da vidimo. Bicikl minus ac. Vreme sad. Lan. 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 E, izlanuo si se malo pre vremena. Ali to je tačan odgovor. To je tačan odgovor. Bravo, lan, jeste. Da bi se točkovi okretali, bicikl ima lanac koji zna da spadne i da nas nervira. Onda ga namestimo, isprljamo ruke i kažemo da više nikada nećemo voziti bicikl. Ali ja ga vozim. Do već sledećeg dana kada opet krenemo da vozimo bicikl i tako dalje. Dobro, standardno, naravno. Idemo, idemo na sledeći minus NTC rebus. Autobus minus ica. Vreme sad. Stol. A to samo rešava priča. Vozač. Vozač. Svi, stol. Svi slobodno. Kako sta? Stol. Stol. Ne. Ne. Nije. Ajmo dalje, vozač. Dobro. Šta to? Autobus minus... Registracija. Kako? Registracija. Nije, dobro. Vreme je isteklo. Polako, polako, nemoj da im pomažeš. Stan. Stan je tačan odgovor, autobuska stanica. Autobus čekamo na stanici, logično. Ba da, ja bih više volio da ga čekam u svom stanu, da ne moram uopšte da izlazim iz kuće, nego samo uđem u autobus i idem, jel tako? I kada oduzmemo ica od stanica, dobijemo stan. Dobijemo stan, svi bismo voleli, ali ne ide to baš tako lako. Završili smo i pretposlednju igru i to znači da nam je vreme da vidimo dokle je ko stigao sa poenima i kakve su šanse za pobedu. Tabela. To! Tabela kaže NTC rebusi, oslobodioci 7 poena, Kraguji 4 poena.
Ukupan rezultat za sada, Kraguji 34, oslobodioci 30. Bravo, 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 ali još uvek nije kraj, nema opuštanja, samo ima zabave kroz igru. Idemo na igru iznenađenja. Dobro, dobro. Evo nas nazad. Postavio sam ove čunjeve i razmišljam koliko da iznenadim igrom svoje takmičare. Hajde da vidimo ko će težu, ko će lakšu igru. Težu. Svi biste težu? Pa ne, čekajte, ajde ovako. Vi imate više poena, vi ćete lakšu, vi imate manje poena, vi ćete težu. Može tako? Može. A može? Obrnuto. A to vam se sviđa? E pa ne može. Ne bi bilo pravedno, jel tako? A mi nećemo nikada da dozvolimo da se igra nepravedno ovde kod nas. Znam da si se šalila, naravno, jer ovo je fair play. A kako se igra fair play u igri koja se zove Čunjevi? Evo ovako. U svakoj rundi učestvuje po jedan takmičar iz oba tima. Dok traje muzika, takmičari hodaju između čunjeva. Pre muzike ja ću vam pročitati pitanje. Kada stane muzika, na ekranu ćete videti sliku i vi treba da izračunate da li je paran ili neparan čunj u sredini. Parni su žuti, neparni su crveni. Jel' tako? Da. Zatim takmičar trči do obruča i mora brzo da stavi sendvič od čunjeva, da ga tako nazovemo, u taj obruč koji prvi tačno donese, dobija dva poena. Ajmo, jedan oslobodilac i jedan Kraguj mogu da izađu ovamo. Ja ću stati sa strane. Izvolite. Igra može da počne. Pročitaću, znači, prvo zadatak, a onda ćete krenuti dok traje muzika šetati između čunjeva. Može? Ovako, pitanje. Da li je redni broj meseca u godini paran ili neparan? Vidjet ćete mesec kada stane muzika. Izvolite. Aha. Brzo! Ne! Za malo. Dobro je bilo. Ne znam zašto si razdvojio, ali da. Crveno ili ti neparan broj? Neparan broj. Mi ćemo da razdvojimo ove čunjeve. Tako je. Maj. Januar, februar, mart, april, maj. Peti mesec, dakle maj, opet ću da naglasim moj omiljeni mesec u godini. I neparan broj, bravo, bravo za ekipu. Ja ću da vratim ove čunjeve. A vi možete da izađete sledeći predstavnik oslobodilaca i sledeći predstavnik Kragulja. Ajde, možeš, Svjeto Lazare, ajde. Ajde, Stefane. Ajde, Lazo. Dobro. Umorio sam se, dobro. Sledeće pitanje glasi. Da li je zaokruženi dan u nedelji paran ili neparan? Izvolite u šetnicu. Brzo! Ajde! Brzo, Lazare, brzo! Tresno. U isto vreme su stigli, tako da dva poena i za jednu i za drugu ekipu. Ja ću. Nema veze. Ajde, možeš ti to. Dobro. Mislim, nema guranja, molim vas. Mislim da nije bilo namerno, ali fair play je važan. A ja ću da vratim, evo ovako. Jel može? Da. Da li ste spremni? Da. Dobro. Ovako. Da li je na sledećoj zastavi, koju ćete videti na LED ekranu, paran ili neparan broj boja? Izvolite, krenite. Anđela.
Joj, to? Evo. A. Stigao si. Bitno je da si stigao. Pogrešio sam. Jesi pogrešio? Jesam. Sam si shvatio? Da. Dobro, možeš da se vratiš na svoje mesto. Kraguji su dobro rešili. Imamo još jedan par. Bravo, Anđela. Hajde, Helena. Idemo ovako. Da li ste spremne? Da. Mogu da čitam? Da. Četvrto pitanje glasi. Da li reč koja označava pojam sa slike ima paran ili neparan broj slova? Možete da krenete. Sofija. Ajde, Sofija. Ajde, Helena, ajde, ajde. Ajde, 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 ajde! Dobro, lagano, nisi žurila previše. Možete da se vratite na svoja mesta. Vulkan ima šest slova, šest je paran broj. Obe ste rešile rešile tačno, ali Kraguji su odneli još dva poena. Ali, da, iz reže mi javljaju da su se poeni, kako izbrisali? Nisu. Ne, ja se izvinjam, oni pokušavaju da pronađu evidenciju poena, da? Dobro, kako je moguće da se to desilo i šta sad? Pa šta, da oba tima idu kući i niko ne ide dalje? Da, deca se smeju, misle da lažem. Da, kažu da smo se džabi igrali. Mislim, nismo se džabi igrali, bilo nam je zabavno. Niko nije pobedio, tačnije ne znaju ko je pobedio. Ta Bela je pomešala poene. Nije. Ko je pobedio? On. Nije. Škola Moma Stanojlović iz Kragujevca. Da. Škola Moma Stanojlović iz... Aha, ne. Škola 23. oktobar iz Sremskih Karl... Ne, nisu ni oni. Ljudi, nemojte da traumirate i mene i decu, ja sam napet. Šta ćemo sve iz početka? Čekajte, koliko ukupno ima poena? Ukupno ima 74 poena. Bravo za 74 poena za sve vas. Pa ko da idemo u četvrtfinale? Ali koji je da za četvrtfinale? Ne, pa sad ćemo da vidimo. Dobro, problem je rešen. Presjeći ćemo sada. I znamo da je u borbi između Sremskih Karlovaca i Kragujevca... Na tabelu. Pobedio tim. Nećete tabelu da pokažete, nećete. Reći ću ja. Tim Kraguja. Da! Bravo! Bravo, naravno, i za tim oslobodioca. Evo, ukupan rezultat 40 prema 34 za ekipu Kraguja iz Kragujevca. Možete da dođete ovamo, čestitam jednima i drugima. Da, nažalost, sa timom oslobodioca se rastajemo, a sa timom Kraguja nastavljamo da se družimo u četvrtfinalu. I tako, reč po reč, ideja po ideja, došli smo do kraja još jedne epizode. Dobili smo šestog četvrtfinalistu, nastavljamo već za 7 dana. Nastavljamo da se družimo, razvijamo maštu, učimo, igramo se, jer najlepše je učenje... Učenje kroz igru! Učenje kroz igru! U narednih 30 minuta na našim društvenim mrežama odgovorite na pitanje koje sledi i obezbedite svojoj školi učešće u četvrtoj sezoni NTC kviza. Vuk je odgovor sakrio u pitanje. Dok Aca ne dođe do rešenja, pokušajte vi. Šta to veverica traži Rado? Odgovore možete poslati u narednih 30 minuta. Vreme kreće sad.
Upoznajte timove koji će učestvovati u sledećoj epizodi. Sa moje desne strane nalaze se učenici osnovne škole Ivo Andrić iz Beograda. A sa moje leve strane su učenici osnovne škole Andra Savčić iz Valjeva. Smislio sam da vaša škola ne bude Nobelovci, već Kanarinci. Jel to može tako? Da, da. Valjevci, vi ćete biti Žabci. Jel to okej? Okay? Može? Da. Kanarinci, Žabci, jel neko ulaže džokera? Ne. Ne, ne. Onda krećemo u zagrevanje. Sandale, patike, majica, jakna. Duž, kuća, pahulja. Dobrodošao u svet raznoraznih životinja. Žuta, bela, zelena. Bravo. Današnji rezultat će odrediti ko će u kvizu učestvovati i dalje, a ko će kviz pratiti od kuće. A najlepše je učenje... Učenje kroz igru!